Inače, ja moram da kažem da sam ja krinula ovde, niste znala ćemo snimati vlog. Da. Svi ste bili sa svih strana iznadili. Uglavnom imam tremu, zato što ne volim da pričam o sebi. Da li možete da verujete da ne volim da pričam o sebi? Kako još lavu horosku. Ja ovo, molim te. Ali stvarno mi je, mislim da je ovo najteže kao tema. Kao pričaj sad o sebi, a nemoj da se hvališ, a nemoj da, mislim kao, šta, ne mogu da sad pričam ni neke toliko loše strane, da im pustim to u eter. Da, da. Zašto? Znači, baš moram da razmislim šta ću da pričam. I ja sad ćemo čuti šta ih zanima. Ovo nije product placement. Da sve mi je to da se kasu. Ćao svima, hvala što ste došli. Iskreno imam ogromnu temu. Iako to ne biste rekli, ako me pratite na društvenim mrežama, konstantno pričam i ne prestajem da pričam, pogotovo u kameru, ali sam uglavnom sa njom sama i nemam predstavu, kada vidim te brojke, koliko me zapravo ljudi ove pogledalo i poslušalo. Posle današnjeg predavanja ostala torba i šminka, a mi smo već na Zlatiboru. Nalazimo se u hotelu Zlatibor ovaj put. Dašina igračka svira. Dobar dan, ona je umotana u čebence jer je samo izašla iz kola. Evo je naša soba. Jako izgleda sve lepo, sve novo, čisto, savršeno. Uđi Tatjana da se pozdraviš za vlog. Dobar dan. Deca već prave haos. Dođite da vidite našu sobu. Ajde, upadajte da vidim. Upadajte ovamo. Upadajte slobodno. Nastavite ima i garderobe. Jedno večer, deca, da budete kao na medenom mestu. Ja. Možda smo ovo našli kod nas. Može. Nastaće, naravno, ući u Arman. Tatjana, igrom slučaja snimam vlog. Batajić mi je samo dao ovako kameru i rekao, izvolite. Tatjana je pripremljena. Ne, ovo, ne vredi. Tatjana je pripremljena, naravno, išla spray tan. Ja, naravno, nisam to uradila. U svakom slučaju, eto, to je to. Nalazimo se u hotelu Zlatibor. Ne znam da li sam to izgovorila od dece. I sad ja moram da jurim, da hranim bebu, da bismo mogli svi kasnije da odemo na večeru. A, doneli smo sunce na Zlatibor. Kako se čini, samo nas je plašilo to da će padati kiša par dana. Ja uporno pokušam pronađem daljinski, međutim, to se ne dešava. U svakom slučaju, krećemo na doručak. Danas je dan 2 i danas šta je ovo? Total Nike, a nisam išla na trening kao Tatjana. Samo slušaj, u hotelu je toliko toplo. Znači, nije realno koliko je toplo, verovatno kako je sad odjednom zahladnilo i tako dalje. Ja baš ostavljam sa Nikolom i Darkom, koji se ne snimaju, koji su šokirani sa mnom. Tatjana pobegla sa svom decom u prvi lift, mi ćemo sa bebom u drugi. I eto, sad ću da vas snimim malo doručak. A, evo nas. Stižemo. Zašto imamo osjećaj da su naše deca dole? Zašto ste vi dole, Tatjana? Naravno, promašili su. Evo nas! Pa gde ste vi? Evo nas. Pa, kako ste promašili? Lepo! Ko će brže, ko... A vas dve ste, molim, uniformisane, jao. Bez dogovaranja. Kao prave BFF. A vidi nas. Ono kad sam kupila tatini prelepe patike za rođen, žao mi što nisam iz tebi. Tako sam tu grešku ispravila. Tako da ćemo tatini i onda da budemo twinsice. Ali ti si, molim te, kaže, kako se osjećaš? U pola sam trenirala. U sedam. U sedam. Gospode, sve vidite po mojim podučnicima da ja baš bebo mogu da treniram. Bebička je Dobrička. Evo nas u Dino parku. Ajde! 3-4 sad! Pljas! I stigli smo na bazen, već odavno uživamo. Jako je veliko i lepo. I na ležaljci
tri dame. Šalim se. U svakom slučaju šminku imamo jer nismo stigle da je skinemo koliko su deca poletela do bazena. Ene ih sada nešto ručkaju, uživamo, stvarno je ovde prelepo, jako je veliko, a nema gužve. Dan 3, danas je 1. maj, srećan svima koji slave kad budu ovo gledali. Kosa preprljava, juče od bazina i svega, morat ću da nađem salon jer prvi put nisam ponela sve svoje za pranje kose. U tom ludilu prosto sam zaboravila. Uglavnom, outfit dana, čuveni duks iz Beča, Helanke, ova jakna koju skoro nikad u životu ne nosim, iako mnogo je slatka i baš mi se sviđaju uvek ovi rukavi kad je obučem. Patike, krećemo. U svakom slučaju trebalo da pljušti kiša i nas je probudilo sunce, što je strava, tako da ćemo da uživamo, nadam se, bare malo u toku dana da iskoristimo za šetnju, a posle bazen i sve, onda može da pada kiša koliko hoće. Valjda će da ostane sunce, čujete da grmi u pozadini. Ljudi, šta radite vi? Mi sad smo na Zlatiboru, ne možemo da idemo kući. Zašto? Postajemo na 7 dana. 100 dana. Uraše, molim te, javi se ljudima. Ćao. Super Sonic. Aj, stanite jednom ovde vas slikam. Naravno. Dobro jutro. Dobro jutro. Krenuli smo u Banja Luku. Ovo će biti intro za vlog. Krenuli smo u Banja Luku. Idemo da se vidimo sa Zdravkom. Idemo na Manjaču. Da li ste uzbuđeni? Čekam, ja nikad u životu nisam bio u Banja Luka. I u Banja Luka i na Manjači. Kad si Mađar, ono. Kad sam Mađar, ja idem samo gore u Austro-Ugarsku. Tako da, baš se radujem da vidim kako izgleda. Inače, ovo je potpuno pogrešan odabir boje za vlog. Pogledam šta ličimo u belom. To je strašno, pa šta nešta ličimo? Nikola nas natera u 6 ujutro da krene. Pa kad se s tim jadarskim stvarima, Nikola je u prastim stvarima. Pravim ti za dočinu Hugo Bossu, to vas dvoje u tim nekim brendovima, naravno ti znate jadno, mi je izgledam presupo. Jadare. A mi zapravo nazad 7 telefona imamo. Tako je. To je prva stvar. Jedno čekate, druga si da spavate. Ja sad idem da spavam, znači ja sam samo želela da kažem da je ovaj... Da smo krenuli. Da smo krenuli, da. Prešao da te pitam, kako ti se dopao doručak jutros? Fenomenalno, jeli smo perece, oni su jeli neki light burek, probala smo. Nije sramota jesti burek, Kajna, nije sramota jesti burek. Neka svi nutricionisti napišu ispod da li je važi ona stara poslovica da ujutru možeš da jedeš šta god. Da. Da je ujutru sve dozvoljeno. Pa ja mislim da nije. Stigli na Manjaču. Ajde. Dobar dan, sinhronizovani, bukvalno. Kako se kamera upali, mi smo spremni. Pa posle toliko godina bilo bi strašno. Bilo bi strašno, nismo. E, sad će Ana da bude turistički vodič. E, sad ću za story, ali propustit ću naravno, evo vidi, on čeka da ga pustim da izgovori. Ukratko ću samo reći, došli smo na Manjaču, Manjačka snajka, Ena Luna, ali jedna jako bitna informacija za sve vas koji i mene pratite. Prebitna. Najbitnija. Period. Moji baba i deda sa tatine strane su takođe poreklom sa Manjače. A, bravo. I mi nikada nismo bili zajedno na Manjači. Nismo, moj tata je rođen ovde, ali jako mali došao u Novi Sad, ali zajedno smo sad ovde došli. Ja moram da kažem jednu jako bitnu informaciju koju njih dvojica sigurno sam ne znaju. Goran je skrenuo s kamerom. Aha, izvinite. Te. A to je da je ove godine, da ove godine slavimo 10 godina prijateljstva. Isuse, zezaš! Prijateljstva, to treba da se proslavi još na nekim mestima. Pa već ste počeli ovde. Već smo počeli. Ova rakija je otrov, znači popiješ jedan. A ja sam Mađar. Pa krstio si se, moje komu svi propratili tvoje krštine. Krstio sam se u pravoslavnoj crkvi, ali i sam Mađar. Šta sad? E, toliko su propratili krštenje, koliko se mali Željko našao pa krstio. Pa svi pratili. Priroda je prelepa, prelepa, prelepa. Iako sam posetila malo, kada će sad kišica da krene, nadam se aha, da se neće. A zmije?
Ne spominji. Nema zima, znači, je. Stvarno, to mi je najveći stres, zima, generalno. Zmija. Ovde. Šta me gledaš kao skrno? Ne. Kao stres od zmije, kao životinje ili kao ljudi? U oba slučaja. Nemamo u ljudina više zmija oko nas. Sve smo ih podavili. Od strane. Podavili. Stani, nećemo da ih plašimo. Ćao, Kornjel. Ćao. Bože, Ana, povijek kako ima rep. Zmiš da ti je to kosa. Šta bi dala, a? Dobro jutro, nalazimo se u maloj stanici u Banja Luci. I, šta bi... Moram da ispričam video. Radi, žena. Žena na poslu. Ali kako da jutro se napočela da se bavi s tim? Iako je loše, svetlo će da se... Poste kao, kao da uzmem vlog. Ajde, da izvučem ovo. Da vadim vlog. Dobro jutro, dobro jutro, nismo se snimali jer smo zaboravili, toliko nam je urnebesno zabavno da kameru nismo izvadili. Ovo da nisi rekao, ne znam. Juče smo bili, kao što ste mogli vidjeti svuda, bili smo na Manjači, vozili se, predeli su fenomenalni, ovo je za mene prvi put u Banja Luci. Ena i ja smo bili budni sve vreme, gledali prelepe pejzaže i uživali u zelenilu i prirodi. Onda smo otišli u Delta Planet. Delta Planet. Tamo smo se malo šitali, ja se finirala u salonu Kapeli, tamo mi je super, pa rekao da preporučim. I otišli smo da zaboravili da postojimo. To je cisto, niko nije na Instagramu zaboravio postojima, što se toliko snimali. Bukvalno, ne pamtim tako dobar izlaz. Bila sam u tako... storiju tačkicama kao kopi. Tako je, bravo. Tako je, tako je. I on to voli, i ljudi kaže tako to vole, baš mi kaže što vi volite. Da, čak smo jeli posle izlaska. Jo Bože, gospode, ja sam pojeo pače pice. Pekar i Tadić. Da. Kok je pojeo dva bureka. Kok je pojeo dva bureka sa mesom. Ja prezim bolik s mesom. Užas. Ja mogu ti reći ti bio odličan, probala sam ja kokije. Da, čeprkala sam. I jela sam pizzu, pizza lisnata testo. Da, to mi se nije dopalo. Meni jašte. Jo, meni je to bilo kao u školu. Kao i sad ćeš da jedeš losos. I sad, pošto je već 12 sati, tačno nije ni 12, čekam da dođe kuvar ovde. Da dođe na posao. Kao prično i specijalno za nas. Da nešto ručamo. I onda idemo da vidimo štetku Nikolinu i onda krećemo kućni. Eto. A Zdravko, ne bude li se pojavio da Davidu? On tako zaspe i doviđenja prijatno. E, da te uhvatim na prepad, pošto inače ne znam ko ću te uhvatiti. Ćao moji fanovi, kako me samo obožavaju. Bar nešto ćeš se obratiti ljudima. Ne, stiljim je. Ništa, napuštamo Banja Luku. I to. Tako je. Ćao ljudi, radimo spray tan, evo je Milana, pa ćemo da snimemo bar malo. Evo možeš da kažeš proces da nemaš fleke kad radiš spray tan. Na čistu kožu nanosimo preparat da bi se boja lepo i ravnomerno primila. Nakon tretmana ćeš 3 sata da miruješ, nemaš kontakta s vodom, u smislu da pereš ruke, da se znojiš, nešto treniraš i nakon 3 sata se tuširaš i nakon toga boja kreće da te radi i sutra sijaš. Sutra, ali me ja treba večeras da sijem. I večeras ćeš da goriš. Ti kao, pa dobro, i večeras. I večeras ćeš. Radi to. Čao, Bože, izvini. Nema način da se... Izvini. Ništa, mi se prskamo bojom. Ako, sam radim, sve posao nekada. Ljudi, Milana je otišla, vidjeli ste, imali smo prekid, malo bilo i smešno, no dobro. Nismo stigli onda da ispričamo šta smo želele, a zapravo da je pre spray tana najbitnija dobra priprema. Znači, par dana pre nego što radite spray tan, i to vam čini mi se uvek pričam kada to radim, treba da se dobro ispilingujete, dobro dehidrirate telo kako bi se boja što je bolje moguće primila i da vam se kasnije ne bi skidala u flekama, jer kad uvek je ta, to je glavno predrasto da ljudi kad rade spray tan kao ne pada mi na pamet da radim, bit ću flekava, nećete biti ukoliko sve odradite kako treba. Večeras imamo kod Zorana na rođendan, sutra moj Nasti rođendan, zatim putujem, tako da sam zato želela da uradim spray tan. Ja sam postavila anketu na Instagramu da mi pišete koje vi proizvode koristite za samopotamnjivanje kod kuće i poslali ste mi brdo predloga. Ja sam vam rekla da sam ranije koristila neku Norvel krimu i kako Milana to uopšte ne kači na Instagram, ja sam mislila da ona to više ne prodaje. Međutim, ona je danas došla i rekla zašto pričaš gluposti kada imam krimu koju si koristila i za koju znaš da je odlična. U pitanju je ova krima, samo su promenili ambalažu.
Norvel vam je profesionalna kozmetika za samopotamnjivanje, to su boje koje koristi i Milana, i ono što je dobro, možete da kupite tu boju sa kojom ste se prskali kako biste se kasnije doradili, da tako kažemo. Tako da, evo, to bi bila ta krema. Donela mi je i njihovu rukavicu. E, a ovo nisam nikada koristila, u pitanju je self tanning mist za lice i ovo mi deluje kao super stvar zato što možete bukvalno lice vratiti dekolte da doradite češće. Evo, ja imam još nekih 40-ak minuta da sedim ovako beskorisno kod kuće, što inače baš ne volim da radim, tako da izdržat ćemo i onda nastavljam sa pripremama za Zoran rođendan, Nastin rođendan i za sve ostalo što imam da obavim. Nastiju sam vodila u vrtić prerano jutros da bi Milana došla da radimo spray tan. I to vam je to. Tako da snimamo se dalje. Ma bezobraznice, videla kameru i neću da se smeš. Spavaj. Ajde, mora, spavaj. E, frizura spremna. Danas sam se odlučila za rep. Generalno, tema za Zoranin rođendanski party je bila euforija. To je sada malo prilagođeno na lokaciju na kojoj će se slaviti. Nije onako ekstremno kao što je trebalo da bude. U tom slučaju bi se možda stvarno i odlučila za neku periku ili za neko ludilo. Međutim, evo, odlučila sam se ipak za promjenu. Znamo da ne nosim rep apsolutno gotovo nikada. Tako da danas imam rep. Tada ću nastaviti da pakujem stvari. Idem kod Bojana u Beograd da se šminkam. I zatim idemo na proslavu rođendana i vraćamo se zato što je moje Nasti sutra rođendan, isto kao i Zorani. I to vam je to za sada. Stigao mi je i žalize kombinezon koji ću nositi na Nastinom rođendanu. Predivna je boja lavande, međutim vidjet ćete ga tek sutra nevjerovatnije. U ovom sam u ovoj haljini širokoj ovoliko, zato što sam je nosila trudna, znači to vam je jasno. Ali zato što sam radila spray tan i onda ne treba da ste u nekoj uskoj garderobi i tako dalje tokom dana. I evo, razvija se boja polako, ali sigurno i lepo. Tako da, eto, to vam je za sada to, pa se čujemo posle. Rođendankovićka spremna, lepotica, molim te. Ajde da staneš ovde na svetlo. Bojan ovde kači storije. Wow! Znači, fantazija. Frizura, šminka, Maddie, is it you? Maybe. Dobro, možemo. Još haljinu da naučem. Još haljinu, jedva čekam da te vidim. Kasniš, gospođo, pola sata. Ali Bojan meni prašta. Kristina će da kasni još pola sata. Na, tako da. Sad ću zovem Kokija i Gorana da oni dođu tamo. Prvi. Ne mogu, molim te, pusti ih, moram da me snime. Ja moram da me snime. Molim vas, zanemarili smo gospodina. Ovo je Bojan. No, samo brendovi. Pradite su tu. A ja obučena kao najveća klošarka. E, a ti Jovana Petković ćete doći u istim cipelama. A ja obučena kao klošarka. Nisi, ti si baš sexy as usual. Ali, idi sada, spremi se da nas tamo čekaš i smeškaš se da popiješ jednu... Polazi! Zašto mi izbacuješ? Eto čokolada sa mene, ne nijeti, ne smeš. Bože, kako lagani klijenti danas, šta je ovo? Čubrilo vs. Vukadinov, ko će da pobedi? Novosadski okršaj je glumičić i ribnikar. Molim ti iz desnog profila da me snimaš, koji je tvoj? Pa, isto. Evo ga, moj Euphoria make-up look, koji je savršen. Ovo bi bila Igor Đuga haljina, kreirana specially za... Zoranin rođendan. Mislim da se šminka savršeno uklapa i prvi put sam ovako baš euforično našminkana. Koki, šta ti kažeš? Brutalno. Koki, imaju ekskluzivu. Za malo pretarana jedna ekskluziva. Mislim da to ne bi baš bilo okej. Šta, nisam zgodila da bi se snimao u gaćama. Strašno. Uglavnom, Goran je već otišao sa Zoranom. Nikola nas čeka dole. I... kradem kokiju bombonicu. Nadam se da se malo bolje vidimo. Ja ću mnogo morati da uvlačim stomak ovdje. Zbog ovog svetla izgleda kao da je mnogo veći nego što jeste. Nije da se pravdam. Ne znam, ne imam taj problem. Jaaa!
naravno, on je savršen. Da, da, marš, krećemo. I evo što radimo posle Zorinog rođendana, ja i Nikola. Kačimo Nastje iznenađenje ujutro i njen peti rođus. Ka? I imamo znak od balona. Gde si? Sada? Joj, padne dete. Srećan rođendanković. Šta kažeš? A? Šta kažete? Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Moj Nasti rođen dan. A, šta kažeš? Ljudi, evo mene, par sati kasnije, skoro ću se rasplakati, ali suzdržat ću se jer me stvarno Sanja jako lijepo našminkala. U svakom slučaju, pala je kiša. Ko nije isprotio na Instagramu, tražila sam da se ujedinimo energijama i da prizovemo sunce i stvarno je toplo i evo sad je naravno prestala kiša i ništa to nije bilo strašno, međutim, bilo je dovoljno da se u dvorištu rođendanice naravno napravi blato i tako dalje i ne mogu deca tamo da trče, igraju se. Napolju možda, evo, ako se osuši za ova dva sata, sva dekoracija će biti unutra, što ajde, manji problem, naravno, bitno je da i ta hrana i sve bude negde na mestu i da ima mesta za to, ali napolje uvek sve lepše po meni i baš sam se rastužila. Najviše zbog toga što znam koliko deca vole da se igraju napolju. Nasti je to bilo glavno, kao i prošle godine, što oni mogu tamo da trče, da prave one zezancije sa onim čaršafima i šta već sve rade one animatorke, ni ne znam. Bitno je da Nasti bude zadovoljna, srećna, da se oni lepo igraju i druže, a mi odrasli, bože moj, negdje ćemo da se stisnemo, namestimo i da izguramo i taj rođus. Za nas imam jedno predivno iznenađenje i stvarno nema pojma o tome. Oni su mi se javili bukvalno par dana pred rođendan i to je nevjerovatno koliko se poklopilo prvi put u životu, ja mislim, do te granice kao da mi neko čita misli. Naša tema za rođendan sa maskotama, nikada ih nismo imali do sada, zvali su me zaista mnogi već par godina unazad, međutim, nikada se nije poklapala tema sa maskotama. I ove godine sam ih ja tražila do iznemoglosti, ne bih li pronašla malu sirenu i ribicu i tako dalje, krabu, i nigde to nisam pronašla. I kao, okej, ništa, bože moj, i ove godine ne mogu da je priuštim to iznenađenje. I da bi mi se javili iz ostaviću link, tačan, luxurymascots.rs, mislim da se tačno zove na Instagram, moram da proverim. Iskreno, toliko sam da ne znam šta pričam. Uglavnom, i ponude mi, naravno, kao ukoliko je nama to okej okay, i tako dalje, da prvi imamo malu sirenu na rođendanu. I ja kažem, bukvalno sam im opisala, ja bukvalno ne vrem što ja sad čitam i da li je moguće da ste mi baš to ponudili, što ne mogu nigde da pronađem i što je zaista naša tema. Naša tema je zapravo sirena, ali da vas sad ne davim s tim stvarima, ali mame će me sigurno sam razumeti. Tako da mislim da će se strašno obradovati. Ja čekam to da vidim. I evo, čekam sad iz vrtića, morala naravno da je u vrtić, jer ona je u vrtiću, onda uvek sa drugarima malo proslave, tako da i ona jutro su rekla, odmah ide u vrtić, znači nikako da ste kući za svoj rođendan, zato što svi dobiju rođendansku pesmicu, tapšanje i torticu. Tako da, eto, to vam je za sada to. Da vidimo kako je. Dobar dan! Šta je to, ljubavi? Da li si u šoku? Ja ne mogu da verujem. Ljubav. Ona je van sebe, ljudi. Nastja, šta kažeš, ljubavi? Da li si u šoku? Ona je van sebe.
Klara je tu, moraš da znaš da je Nastja insistirala da budeš ovdje. Tako da, hvala što si još jednom tu na našem rođendanu. Ali nisam se još pretvorio u čarobnjaka, to će da budu za 5 minuta. Dobro, okej. Okay. Ovako, ja imaš frizuru, zaboravio sam pokvarit ćemo frizuru. E, ali zato šta ti treba, šta ti to zaista treba, šta mi... Samo pazi da nekog ne pretvoriš u žabu, Nastja, važi. Okej, okay, drži se. Dakle, imamo taj... Malo se popravio, čekaj. Samo malo, sad ćemo da popravimo, evo ga, sad je dobro, izvoli. Dakle, je... Ljudi, rođendan je prošao fantastično. Crkla sam kao nikada, do sad mislim da nikad nismo imali više dece. Koki? Pao sam s nogu. Ovaj put Koki nije ustao. Nisam, ljudi, mogla, sinu smo bili kod znači, zavidna rođendanu. Zavid. I eto, ne. Oni su proslavili momački, tako da što tako da se je. Kaže. Ja sam se spremala za dječji rođendan. Uglavnom, kao i obično, a nisam uspela da ispričam, Tamara Faktori Dekori radila dekoraciju koja je bila savršena i videli ste sigurno na početku. Maskote o kojima sam vam pričala ste isto videli na početku. Marija je radila torte kao i obično, Volare je bio kao i obično, kao... Da. Ok, kao svake godine ponovljamo rođendan. Samo menjamo temu. Nisam imali nijednu pevačicu, evo propust. Ja, propust, zaista. U svakom slučaju bila je stvarno fantastično. Ja nosim žalize kombinezon i to je to. Evo, Koki mi daje predloge za slikanje, bolje tu da ne vidite. Tako da, eto, hvala puno što ste gledali. Jo, nije, ovaj vlog nije tako gotov. Vidimo sutra. Ova osoba sa podočnicima sam naravno ja, većinu vremena, vikendu na Zlatiboru, vikendu Banja Luci, Zoran je rođen, Nas je rođen, sve me snašlo, beba spava po cijelu noć, Bogu hvala, ali bez obzira na to mi ne spavamo, tako da katastrofa jedna, ne znam kad ćemo se odmarati jer već sutra idemo na sljedeću destinaciju i Presrećna sam zaista i što se život nekako vratio, što je sada ponovo imamo više mogućnosti za normalnim životom i eto, koliko toliko, koliko će da traje, vidjet ćemo. U svakom slučaju, juče smo se proveli fantastično, deca po najviše i to mi je bilo najvažnije kao i obično. Ja nisam stala, ni stela, ni pipnula telefon, ni ništa, nisam stigla, tako da sada sve nadoknađujem ovog prepodneva. Nastja je isto ostala kod kuće da malo odmori, jer juče je legla, ja mislim, u 11:30, jedva sam je spričala da otvara sve poklone i tako dalje, sve vam je to jasno. Uglavnom, kako ovaj put putujemo avionom, ne idemo kolima, nemam mogućnosti da se pakujem baš onako kako bi ja želela, ja uvijek u auto onako ubacim sve što mi treba i ne treba, pa nek se nađe, jel? Ovaj put treba biti malo pametniji, što ja naravno nisam, jer sam odebrala sve stvari koje trebaju da se peglaju, tako da... Eto, predivno. Za vikend Beauty Store slavi drugi rođendan, tako da na ceo asortiman imaju 35% popusta, što je sjajno. I hoću da vam pokažem ponovo neke od proizvoda koje ja koristim. Ja verujem da vi to sve znate, ali da vas podsjetim na neke koje biste možda želeli da isprobate i da na taj način iskoristite ovaj popust kako biste probali naravno neke nove stvari. Prva stvar koja meni odmah ide u kofer, ali ne u ovoj veličini pošto je ogromna, ali vama svakako treba. Čini mi se da ovo ima 300 ml. Ovo je Tiger Cica pena za čišćenje lica. Ja nju prespem u malu bočicu i nosim je sa sobom. Odlična mi je, ona i umiruje kožu. Meni prija, ne zategne mi lice, ne osjećam se onako dehidrirano. Znate da mi je to broj 1 kod pena i generalno umivalica. Evo, ovako ćete je moći upamtiti, screenshotovati ili... šta već. Tako da to je prva stvar. Druga stvar koju volim i koju ću poneti jer ću, pa neću je baš potrošiti, ali ako budem natarala i Nikolu da koristi, onda možda i hoću. U svakom slučaju ovo je It's Skin Powerful Genius serum u toneru. Tako da je to 2-1. Lepo nanesete sa tuferom i to vam je to. Spremni ste sljedeći korak krema i krećete u grad. Fantastično mi je sve to što su oni inovativni, to uvek ponavljam i pričam, ali zaista uvek imaju te 2-1, 3-1 proizvode i tako dalje i to zaista pomaže mnogo generalno ženama u njihovoj rutini jer jako brzo živimo, a pogotovo kada se ide i na putovanje, tako da je to favorit broj 2. Favorit broj 3 koji sam vam tek nedavno pokazala jeste jeste maska od Neogena. Ovo je od kanadske gline i ona je u stiku. Aba. Ja ću nju sada naneti. Fantastično, jako se
lako nanosi. Da probam da li će se ovdje vidjeti. Evo kako ona izgleda kada je nanosite. Jako je cool i držite je bukvalno 5 minuta na licu, isperete i gotovi ste, spremni ste. Koža mekana, ujednačena, fantastična stvar. A opet evo ovako je mala, cool i možete uvek da je ponesete sa sobom. Sad ću vam samo pokazati kako izgleda moj favorit. Da li je, evo, iz Nesesera u Banja Lucu. U Banja Luku sam ga nosila. Vidite, ja vidim s ove strane od svetlosti koliko mi ga je ostalo. Evo ovoliko. Ovo je SPF. Ovo je nešto što je neophodno u vašem životu. Ovo je 50 faktor. Mislim da sam 1001 put ispričala koliko mi je dobar, koliko ga volim. Ne izaziva mi nikakve bubuljice i bilo šta slično po licu. To je isto meni najvažnije. Zašto ga ovako brzo trošim? Jer ga koristim na licu i na rukama. I to je ono što savjetujem i vama. Sunce je uveliko tu. A da ne pričamo da je tek predstoji sezona gdje ćemo se stvarno izlagati suncu. Tako da obavezno da čekirate neke od ovih proizvoda. Kažem vam za vikend 35%. Ostavit ću vam i link ispod videa tako da možete da pogledate o čemu se radi i šta sve spada u to. Tako da, to bi bilo to od ovog vloga. Ja sada odlazim da se pakujem, da napravim totalnu reorganizaciju. Prekinulo se, naravno, jer ja pričam kao navijena i pričam 100 godina. U svakom slučaju pozdravila sam se sa vama, zato što moram da napravim reorganizaciju sa decom, ko šta, gde, kako, da se pakujem, da odradim još neke stvari administrativne što se tiču posla i tako dalje, da bih mogla da idem mirna na odmor. Tako da ljubim vas puno i vidimo se već jako brzo u narednom vlogu.